fokusirati na neka dešavanja koja nas očekuju do kraja ove godine, tačnije na nekih nedelju dana pred istek 2022. Očekuje nas tradicionalna manifestacija koja se organizuje u čast slatkiša, bez kojih ni Nova godina ne može da se zamisli. Ali pre svega ne slatkiša, već majstora koji prave te slatkiše, mislim na poslastičare. Udruženje ugostiteljskih i turističkih poslenika Niša, već pitaćemo koliko godina zaredom, ali mnogo godina, sasvim sigurno, uspešno organizuje takmičenje u pripremanju torti i kolača. Tako će biti i ovaj put. Sve će se odvijati u prostoru Roda centra i ono što sam ja saznala da će ova manifestacija 99,99% imati i humanitarni karakter. Pričat ćemo o njihovim aktivnostima i onim što planiraju kada je edukacija u pitanju. I moram da kažem da oni sve to što rade, ne rade samo u saradnji sa ugostiteljsko-turističkom školom, već su proširili mrežu svojih saradnika. Sa njima je i organizacija Liga 33, koja, ja mislim da postoji nekih 4, 5, 6 godina i po sistemu Tiha voda, breg roni. Nekako ne čujemo previše u medijima o njima, a toliko toga korisnog imaju da nam ponude. E, zato su sa nama u studiju Ančica Dimitrijević, predsjednica Udruženja ugostiteljskih i turističkih poslenika Niša. Dobar dan i dobrodošli. I Miroslav Miša Pavlović, predsednik Lige 33, dugogodišnji privrednik i saradnik udruženja, to moram da kažem. Pratite ih u stopu od kad su osnovani, čini mi se, 2007. Je li tako? Bože, koliko je vremena prošlo. Dobroveče i vama, dobrodošli. Ajmo da krenemo od ovih slatkih vesti, dakle, nova tortijada. 24. decembar je datum kada bi trebalo da bude održano, je tako? Tako je, 15. po redu tortijada, bukvalno od početka osnivanja. Ja mislim da je to prva manifestacija sa kojom se počelo. I ove godine održat će se u Roda tržnom centru, na naše veliko zadovoljstvo, u holu. I ja se nadam velikoj posećenosti kako i takmičara, tako i naših sugrađana koji će imati priliku da vide kako su to naši poslastičari i đaci uspeli da pripreme svoje novogodišnje čarolije, jer je tema ove tortijade novogodišnje čarolije. I torte i kolače bez kojih ne možemo da zamislimo ni jednu proslavu, pa čak i jedno obično nedeljno popodne, ako ništa više. To će biti prilika da pogledamo sve te majstorije, da probamo različite ukuse i da možda ukrademo neki recept, jer novogodišnji praznici, pa onda idu božićni, pa pravoslavna nova godina. Tako je, tako je. Ovo nekako dođe baš upravo u pravom trenutku, ova manifestacija pred same te praznike koje nas očekuje i mnogo ideja za naše domaćice koje mogu da preslikaju u svojim kućama i što se tiče dekoracije i što se tiče ukusa kad su torti i kolači u pitanju. Ja se nadam da ove godine u novom ruhu, pošto smo u organizaciji Europro Plusa i Vlade Republike Srbije dobili jedan projekat, tako da ćemo ovu manifestaciju oplemeniti novim štandovima u nekom novom izdanju i nadamo se da to bude interesantno dodatno. Dobro, a to je i dobar gest da se na neki način obeleži jubilej ove manifestacije. Decenija i po nije mala stvar. Rekoh već, od početka vas prati u stopu i veliki broj privrednika, među kojima je Miroslav Pavlović, Patrol PM, je li tako, ili PM Patrol? Patrol PM. Patrol PM, da, bez uniformi nigde, je li tako? Nijedan posao ne može da se obavlja kako treba. Vi ste predsednik Lige 33, pa ja, ako nemate ništa protiv, ja bih za naše gledalce koji ne znaju kazala, ili na početku kazala, šta je Liga 33? Ko je deo, ko čini Ligu 33? Pa, Ligu 33 čini uglavnom tekstilna industrija i tu su otprilike 250 člana u toj tekstilnoj industriji i uglavnom su u svim branšama. Nebitno branše, uglavnom imamo tu i kostimografe, imamo ljudi koji se bave
modom koji se bavim, dečijim stvarima i svim tim stvarima uopšte. Ja sam, pošto sam ja od pre dve godine i predsednik tekstilni, u Privrednoj komori predsednik sekcije tekstilni za jug Srbije, a od 2018. Liga 33 se bavi tim programima i to je, tako reći, obrazovanje odraslih. Bavimo se obrazovanjem odraslih. Imali smo edukacije zajedno sa organizacijom HELP. I tu su bile tri socijalne grupe ugrožene. Radili smo jednu kategoriju zatvorenika, jednu kategoriju romske populacije i jednu kategoriju samohranih majki. Tako da smo sa njima imali onako baš dobar uspeh, pogotovo sa samohranim majkama koji su pokrenuli svoje biznise. Tako da su i te priče ovih dana, eto, bile su s njima sprovedene. Bilo bi nam drago da i vi s njima porazgovarate o tim pričama koji su... Oni su otvorili svoje sobstvene firme, rade i mi opet kao udruženje stojimo iza njih i pomažemo im samo tako. Liga 33 je, koliko ja znam, jedna velika evropska asocijacija, je li tako? A vi ste jedini predstavnik iz Srbije? Ili sam loša informacija? Ne, nismo jedini. Ima još iz Beograda dve organizacije. Znači, to je EAEA organizacija koja se bavi obrazovanjem odraslih. I mi smo pridruženi član te organizacije. Tako da i sa njima sarađujemo i imat ćemo dosta ove godine, u stvari naredne godine, projekte preko Erasmus Plus se zove projekte i tako da ćemo s njima na taj način ostvarivati i tu će biti dosta projekata, pogotovo sa školama i sa tim. Evo sad imamo obuke, zadnje dve godine u umetničkoj školi radimo obuke samih đaka, tako da i bit će u narednoj godini projekti sa EA, to je Fondacijom Tempus Erasmus Plus. E sad, neko će se zapitati otkud sad saradnja udruženja koje okuplja uglavnom ljude iz ugostiteljsko-turističke struke sa vama. Ja znam da i udruženje ima neke svoje programe edukacija i to nisu samo edukacije za domaćice koje žele da saznaju nešto malo više ili nešto drugačije, a tiče se spremanja hrane. I vi imate svoje programe i znam da ste ih realizovali i ove godine, ne znam koliko, samo to na kraju krajeva nije ni važno koliki broj tih edukativnih aktivnosti ste imali, nego koliko je dobrih rezultata iz tih aktivnosti proisteklo. Pretpostavljam da sve vaše edukativne aktivnosti idu u saradnji sa Ligom 33. Tako je, mi smo i do sada radili edukacije što se tiče ugostiteljsko-turističke struke, međutim u saradnji sa Ligom 33 i sa Mišom Pavlović mi smo ove godine rešili da to podignemo na jedan malo viši i ozbiljniji nivo. S obzirom da je Liga 33 registrovana za rad i izvođenje tih obuka, mi ćemo se priključiti tako što ćemo dati edukatore i prostor gde ćete to raditi i trenutno je na Birovu za zapošljavanje upravo konkurs za zanimanja kuvar crtica poslastičar i konvar crtica barmen, naravno sa ostalim zanimanjima iz tekstilne struke o kojima će više Miroslav. A mi ćemo tu napraviti, odnosno već smo napravili projekat koji podrazumeva tromesečnu edukaciju. Znači, polaznici su u obavezi da prođu kurs koji se sastoji od 3 meseca, 5 dana u nedelji, 5 radnih sati u toku dana, što na neki način odmah u startu govori o jednoj ozbiljnosti i da taj polaznik svakako ima određena i stečena znanja na tom kursu gde će biti i praktičnog dela i teoretskog dela i da polaznik posle tih 3 meseca koje provede u našem centru bude spreman da samostalno izvodi određene radove. Znači, da u momentu posle tromesečnog kursa nadamo se da će moći da, recimo, nastupa kao pomoćni kuvar i da se onda naravno nadograđuje u zavisnosti od potreba restorana, od menija i obima posla i da nastavlja u svojoj profesiji. Isto smatramo da su i barmeni na neki način i konobari malo zapostavljeni, odnosno u školama nema posebnog obrazovnog profila kada su barmeni u pitanju, a naše ugostiteljstvo se sve više razvija u tom nekom sektoru i potrebni su nam barmeni koji bi oplemenili ponudu jednog ozbiljnog ugostiteljskog objekta. To praktično znači da vi sada širite svoje delatnosti gde ćete raditi edukacije i gde ćete konačno polaznicima tih
da kažem, škola za odrasle, ponuditi sertifikate koji su u rangu diploma praktično. Oni sa tim sertifikatom mogu i posao da negde naći. Tako je, uverenje ili potvrde u zavisnosti od toga što se određuje, ali ono što je sad aktualno da je do 25. je produžen konkurs na birovu da mogu da se jave. I očekujemo i u kulinaru su ukupno 20 je potrebno za obuku i 20 u tekstilnoj struci. Znači 20 za ugostiteljsku i 20 za tekstilnu struku. Tako. I oni će se određivati u centrima koji su opremljeni, jedan je u Kosovke devojke koji je taj opremljen centar, što je napomenuo Lančica sa tem Ramzom s Plusom, a drugi je u Romskom kulturnom centru, tamo se nalazi centar za tekstil. E sad, kada neko prati ovaj naš razgovor, kaže, dobro, ovo nije tako loše, možda bi mogao da pokrenem sopstveni biznis nakon ove škole, možda bi mogao da se zaposlim negde. E sad, šta su uslovi da bi prvo postao polaznik te škole? Šta, koje uslove treba da ispunjava kandidat? Jedan od uslova je da prvo budu na Birovu nacionalne službe za zapošljavanje, gde posle tog javljanja vrši se selekcija kandidata, to se radi zajedno sa nacionalnom službom, gde se vrši odabir sa njihovom psihotestom tih kandidata, a onda se posle toga s njima se obavlja razgovor, gde ne samo obuka koja će se izvršiti, nego im se predočava da će oni dobiti faktički pomoć u smislu i kad završe obuku da mogu da im se pišu biznis projekti, otvaranje preduzeća i čak i sredstva koje mogu da konkurišu, jer organizacija HELP posle obuke daje 2.500 evra bespovratno u opremi, plus nacionalna služba koja daje ako se samo zapošljava ili ga zapošljava neko daje ta sredstva koje oni imaju u iznosu od 300.000 dinara je bilo prošle godine. Onda mogu da konkurišu još kod određenih organizacija, kao što je bilo prošle godine, tu su bili taj Ramzus Plus, pa onda je bila Fond za razvoj, daje za start-up početnike i to je, na primjer, za žensko preduzetništvo, oni koji su na području Niša, dobiju 35% bespovratnih, a oni koji su nerazvijena podiju 45% bespovratnih sredstava. Dobro, to se podrazumeva da i kandidat ima neki svoj početni kapital da bi kad se sve ta sredstva udruže mogao zaista da krene u neki ozbiljan posao. Do kad smo rekli da je rok za prijavu? 25. decembar. 25. decembar. Hoće li oni imati vremena da, recimo, ako 24. decembra dođu u Roda centar na tortijadu, da znam da ćete i vas dvoje biti prisutni na toj manifestaciji, da pitaju neko ovlašeno lice koje bi im dalo možda još dodatne smernice da se prijave tog 25. ili istog dana, 24. Naravno, na sajtu Lige 33 i na sajtu Udruženja ugostitelja i uopšte u nacionalnoj službi stoji broj telefona i stoji sajt Lige i Udruženja gde oni mogu da se obrate i da dobiju i sada informaciju u vezi toga i sve što ih interesuje, tako da uvijek mogu da dobiju informaciju samo to. A i na samoj tortijadi. Ne menja stvar što je 25. decembar nedelja. Ne menja stvar. Ne menja stvar, dobro. Koliko je do sada kandidata prošlo kroz te obuke? Imate li možda neku... Da, kroz Ligu 33 je prošlo 70 kandidata do sada i... Koliko ih je našlo posao ili barem započelo? Pa, otprilike su 5 tih samohranih majki su urađeni. Što se tiče zatvorenika, oni su osposobljeni i oni dan danas sad rade u samoj ustanovi, šiju za sebe i postoji ta proizvodnja. Tako da i kod njih je sve to živi i radi. Što se tiče romske populacije, kod njih je, nažalost, kad je počela korona, oni su bili spremni. Hteli smo da pravimo tu neko socijalno preduzeće i sada je to u planu nešto ponovo da se radi. I da se faktički oni prate od početka i da se to uradi sa njima. A i sada je isto u pregovorima da posle ove obuke se ponudi neka vrsta gde ćemo mi i Liga i Udruženje ugostitelja i ostale udruženja koje su saradnici nama, da pokušamo da ih pratimo ako žele da razviju neki posao. Tako da sve te socijalno ugrožene grupe bi bilo dobro da se jave i ne samo socijalno ugrožene grupe, nego i mladi ljudi koji nemaju posao ili oni koji su ostali bez posla da mogu da se jave. Ali uslov je da su na evidenciji nacionalne službe. Lepo. Kad počinju ta predavanja? Pa, otprilike u januaru mesecu... Kad se donese odluka ko je kandidat, ko je prošao. Da, otprilike u januaru mesecu vidjet ćemo samo zbog praznika i datuma kad će biti, pa negde tamo druga polovina januara. Lepo.
E sad, lepo je što radite tako humanu stvar, jer mnogo je onih koji su prošli sada i kroz ovaj studio, pričajući o nekim edukativnim kursevima, o prekvalifikacijama i tako dalje, ali nekako čini mi se kao da nema rezultata, kao da non stop pričamo o edukacijama, kao samo da edukujemo ljude, a oni nikako da se snađu i da nađu posao. Ali ima rezultata i to je dobro. I valjda te samohrane majke valjda znaju zašto su krenule na edukaciju i šta očekuju nakon nje. Kad kaže ono muka čoveka, ovde je veliki izbor zato što one mogu da odluče da rade nešto što je drugačije. Znači, ne rade klasičnu uslugu, nego oni počinju da se bave sobstvenim biznisom i prave sobstvene brendove. Mm-hmm. Što je ono vrlo bitno da ti ljudi mogu, da bi bolje živjeli, da to rade tako. Mm-hmm. Tako da one, mnogi od njih počeli su same i mi im omogućavamo tu čak i praćenje kroz, da im se izradi sajt, da se vrši online prodaja, da se radi sve to. Mnogi su, pogotovo što se tiče izrade kostima, i svi ti haljina. Mi na svim tim edukacijama dovodimo same koji su nam ti članovi. Pa jedan od člana je Jelena Dimitrijević koja se bavi modom. Uh-huh. I ona je isto jedan od predavača koja uči te polaznike kako se to radi, kako želi da im pokaže da i oni na neki način učestvuju u svemu tome. Tako da dovodimo ta neka imena i hoćemo da im pokažemo da mi možemo da budemo brend. Pa svakako da možemo, samo treba malo više da zasučamo rukave i da se potrudimo. I ono što je bitno, da ta zanimanja i što se tiče kulinarstva i što se tiče tekstila, da nisu to zanimanja koja su, eto, da kažemo, nekad su to bile, nisu tijeli ljudi da upišu ta zanimanja, međutim sad se pokazuje suprotno. Uh-huh. To je ona priča da su zanati u Srbiji polako izgubili primat u odnosu na neka stara vremena. Fabrike smo počeli da otvaramo i to nam je bilo onako prihvatljivije, konačno moderniji pristup poslu, a onda smo negde shvatili da se zanat mnogo više ceni negde na zapadu nego ovde kod nas. E, sad smo negde na prekretnici, da li da zanat oživimo ovde ili da saznamo sve što treba o zanatu pa da pobegnemo negde na zapad. Valjda nećemo bežati. Ja znam da ugostitelji vrlo rado, pogotovo mladi, sezonski rade negde u zapadnim zemljama. Kad kažem zapadne zemlje, pre svega mislim i na Hrvatsku, na hrvatsko primorje, onoliko ih je bilo baš ove godine i ovog leta, pa i u Crnoj Gori, ali se uvek vrate ovde u Niš. I što je dobro, samo skupe neko lepo iskustvo, neka nova saznanja i onda ovde prenose na ovo naše tržište, da tako kažem. Ja sam negde na početku rekla da će ova manifestacija koja nas očekuje 24. decembra u Roda centru imati humanitarni karakter. Još nismo dogovorili ko će izvoditi taj humanitarni deo. Javilo se dosta organizacija, sad je na vama da... Da odaberemo koje će organizacije preuzeti taj humani deo takmičenja. Ja samo moram da kažem da su nekako posebno humani poslastičari i ljudi koji se bave tim slatkim poslom i uvek ima veliki odaziv, tako da je bitno da torte i kolači budu sa deklaracijom, da budu propraćeni, bezbedni i sigurni i da ćemo napraviti jednu malu licitaciju, to bilo bi lepo, i da taj novac koji se prikupi ide za našeg sugrađanina Todora. Tako da ja mislim da je ceo grad stao uz Todora i da se svi trudimo da njemu bude bolje, a organizacija koja se bavi humanim radom će preuzeti taj deo posla i oni će prikupiti novac za našeg Todora. Dobro, koja će organizacija to raditi? To ćemo do 24. decembra, ima vremena, to ćemo završiti. Pa lepo je što žele ljudi s vama da sarađuju i što vam se javljuju. To znači da svih ovih 15 godina koliko postoji udruženje uz saradnju prijatelja je dalo rezultate i negde mislim da ste one prve dečje bolesti preboleli i da sada na svojim nogama stojite i da možete da planirate budućnost.
Nadamo se, svake godine se trudimo da uvedemo neke novine i da oplemenimo sadržaj i meni je drago da se iz godine u godinu javljaju isti ljudi i da pozivaju svoje prijatelje i da se uvek traži mesto više kada su ovakve manifestacije u pitanju i to je po meni znak da smo na dobrom putu. Ove godine smo oplemenili manifestaciju jednom radionicom za najmlađe, tako da smo smislili da im damo malo fondana, male tortice i da oni sebe oprobaju koju će dekoraciju za tortu najbolje napraviti. Tako da je konkurs još uvek otvoren, tako da dovedite svoju dečicu da uživaju, a mi ćemo ih nagraditi zahvalnicama i medaljama što su dali doprinos. I slatkim poklonima, nemojte slatke poklone da im oduzimate ovaj put. Nikako. Odnosno, šta sam htela još da kažem, da, što se prijave tiče za... Da, prijave je u toku, do 15. decembra. Kako se prijavaju? Na brojeve telefona udruženja 060-063-5850 i može preko profila udruženja ugostitelja, znači Facebook profil, tako da smo tu i na lokaciji Kosovke devojke 6A, tako da postoji puno načina za prijavu. Lepo, a možda biste, najbolje bi bilo u stvari da prošetate do Kosovke devojke broj 6, to je nova adresa udruženja i obogaćena jednim edukativno-degustacionim centrom. Tamo možete probati mnogo toga što dolazi upravo iz radionica onih koji su, ajde kažem, stalni članovi udruženja, stalni saradnici i ljudi koji su se do sada oprobali na brojnim takmičenjima, a vidjet ćete šta sve tamo ima. Možete i da poručite da vam neko napravi zimnicu, ako još ima vremena za to. Ali dobro. Dakle, do kad traje prijavljivanje za tortijadu? 15. decembar. 15. decembar. Dakle, imate još 3 dana da se prijavite ako želite da učestvujete u tortijadi, da li sa svojim slatkim programom ili sa malim vajarima u fondanu. Vidjet ćemo. U svakom slučaju, 15. decembar je dan kada se podvlači crta ispod imena prijavljenih do tada, a 25. decembar je prijava za edukaciju odraslih koju organizuje, rekli smo, Liga 33, ovoga puta za tekstilnu struku i ugostiteljsku struku. Sad smo malo proširili taj dijapazon zanimanja. Vidjet ćemo kako će to sve funkcionisati. Ja vam želim uspeh u svim vašim planovima. Želim vam mnogo kandidata, ali i također svima nama želim mnogo kandidata koji prođu te edukacije, pa tamo na proleće da budemo svedoci otvaranja nekih novih privatnih radnji, mini preduzeća ili već kako oni to budu formirali. Mnogo vam hvala. Hvala tebi. Sa nama su bili Ančica Dimitrijević, predsjednica Udruženja ugostiteljskih i turističkih poslenika Niša i Miroslav Miša Pavlović, predsjednik Lige 33. Nakon ove priče sledi kratak EPP programa. Nakon toga imat ćete priliku da pogledate jednu sportsku priču. Fakultet sporta i fizičke kulture u Nišu, koji se više godina unazad bavi sportom za osobe sa invaliditetom, prvi put je ove godine učestvovao na manifestaciji koju organizuje Sportski savez osoba sa invaliditetom grada Beograda pod nazivom Sport za sve. Oprobali su se u više disciplina i vratili zadovoljni, jer mogu i da se takmiče, a ne samo... Da, videli ste priču koju je organizovala ugostiteljsko-turistička škola Niš. Ljubav se ljubavlju vraća, tako je naziv ove humanitarne akcije. Trajaće i sutra i preko sutra, pa ukoliko prolazite kroz centar grada, a svakako morate da prođete kroz centar grada ako imate neka posla u nekoj od institucija, morate tu da prođete. Vratite u njih i
informišite se dodatno, pa možda nešto uradite humano u životu. Šta je materijalno, a šta nematerijalno kulturno nasleđe? Šta predstavlja i kako se igra srpsko kolo? Kako se svira frula? Znate li šta je tapan? Narodni običaj, obeležavanje krsne slave, unošenje badnjaka, farbanje uskršnjih jaja ili recimo podsjećanje na to šta su lazarice, a šta su dodolice. To su samo neke od tema predavanja i radionica koje je pre 4 ili 5 godina pokrenuo Centar tradicionalne kulture i duhovnosti Vuk Stefanović Karadžić iz Niša. Posle pauze od 2 godine, ja bih rekla, jer 20. i 21. nisu stigli da završe ono što su započeli, jer nam je škola išla online, tako da ovakve radionice prosto nisu mogle ni da budu organizovane. Ove godine realizuju svoju ideju u delo. Radionice su namenjene pre svega mlađim osnovcima, realizuju se sa školama na teritoriji grada, ali i na seoskom području. Projekat je podržao grad, a pokretač ovog projekta, idejni tvorac, kako se to kaže, i rukovodilac Centra tradicionalne kulture i duhovnosti Vuk Stefanović Karadžić iz Niša, Miljko Petrović, on je naš gost večeras ili danas, kako god, uvek padne mrak u ovo vreme. Dobrodošli u popodne i evo još jednom pričamo o ovom zaista vrednom projektu koji ste pokrenuli 4 ili 5 godina? 4 godine. Ali 2020. i 2021. COVID godine, tu su vam se malo isprečili i niste mogli da realizujete baš onako kako ste hteli, ali evo sada idemo ponovo u nove pobede. Pretpostavljam da je sada i drugačiji, ajde da kažem, veći broj škola uključen u celu ovu priču. Pre svega, kako rekao ste, dobroveče ili dobar dan našim gledalcima i svim vama. Veliko vama u studiju, u televiziji Belami. Ova je 4. godina kako Centar tradicionalne kulture prezentuje kulturnu baštinu, narodnu tradiciju i kulturno nasleđe niškim osnovcima u saradnji sa gradom Niš. Grad Niš je sufinansirao ovaj projekat. Ove godine radni naslov projekta je Niški osnovci i kulturno nasleđe. Tako da smo mi za ovih 4 godine uspeli da uđemo, po znacima navoda uđemo, znači da predajemo i da se družimo sa decom, mališanima od 1. do 4. razreda do sada u 25 osnovnih škola, kako rekao ste, u Nišu i u okolnim selima, mestima itd. Dobro, koliko ja vidim, ovde imate, kako sam ja videla, 1, 2, 3, 4, 5 gradskih, ostale su škole u tim nekim prigradskim naseljima ili niškim selima. Šta mene zanima u stvari? Koliko deca zaista znaju šta je naša tradicija, šta je naša kultura? Umeju li oni da prepoznaju sve to? Umeju. Umeju iz prostog razloga, pogotovo kada su u pitanju deca škola na obodu grada, kao što je Hum, Branko Bjegović, Medoševac, Jelašnica, ove godine smo bili tamo. I njima je svi ti delovi narodne nošnje, recimo, koje smo pokazivali, apsolutno oni to svakog dana gledaju ili imaju negde u svojim kućama. Svi ti običaji koji su povodom Božića, Badnje večeri, Uskrsa i tako dalje. Sve to njima poznato jer oni ujutro idu sa svojim roditeljima, odnosno svojim očevima u Badnjak, tako da su oni meni mnogo toga i rekli. Tako oni to unose Badnjak u ovo. Što je meni jako drago bilo, postoje škole koje su u centru grada, kao što je Karađorđe, ove godine smo bili kod njih. Oni su recimo imali najveći broj
mališana koji su bili prisutni. Ali normalno je to jer je to škola centralna u centru grada. Dobre, sa veoma mnogo školaraca i učenika, pa je normalno njih oko 450 učenika je čulo to naše predavanje o kulturnom nasljeđu. Šta im je najinteresantnije tim povodom? Najinteresantnije im je kolo. Kolo? Da. Jer prvo, korona je učinila svoje, a i mobilni telefoni, pa se onda deca onako nisu upućene jedne na drugo u onom smislu da se druže, da se drže za ruke i tako dalje. Međutim, kako je kolo, skup igrača koji igraju držeći se za ruke uz određenu muziku, koje se sviraju na narodnim instrumentima, oni su morali u jednom momentu po nekom odabiru da se uhvate za ruke, pa je tu bilo malo ono stegnutost, pa nepoverenje. Pa i kada su se uhvatili za ruke, ja sam moj mobilni telefon izvadio i kolovođi prvom igraču uzmi moj telefon, šta je lepše? Šta je toplije, držati drugaricu ili druga za ruku ili mobilni telefon. I onda je tu uglavnom bilo druga drugaricu, ali šta će vam onda mobilni telefoni? Normalno, sastavni deo njihovog odrastanja su sada mobilni telefoni. Ali to je bilo naći će oni razlog, ako ništa drugo, da kažu evo, učitelju, mi smo našli novu koreografiju na mobilnom telefonu, pošto je sad na internetu sve dostupno. Imali nešto? Da, malo smo se zbunili, jel da? Gde smo nestali? Nestali smo, izvinite, zbog tehničkih smetnji. Morali smo te smetnje prvo da otklonimo da bismo neometano nastavili razgovor sa našim gostom. Ono što sam htela da pitam, negde mogu da pretpostavim da gradska deca, da tako kažem, su češće zbunjena pričama o toj našoj narodnoj tradiciji, o kulturi, o običajima pre svega. I da, naročito deca koja nemaju selo, nemaju gde ni da upoznaju te neke običaje. Šta je ono što ih zbunjuje najčešće? Zbunjuje ih, pa jednostavno, zbunjuje ih ta paralela, recimo, u oblačenju. Mi danas imamo decu i omladinu gde kada odete da kupite farmerice, prvo mi iznose iscepane farmerice, zakrpljene, jer je to sada u modi. Drugo, samo odevanje apsolutno je slično i isto kako u Nišu, u Beogradu, u Beču i drugim evropskim i svjetskim metropolama, a nekada su se ljudi prepoznavali na osnovu garderobe i narodne nošnje odakle su. Nisu trebali da uopšte govore da su iz okoline Niša, ali sama nošnja ih je odavala i jednostavno oni su znali da su to ljudi sa juga Srbije. Ako neko u ulicama Novog Sada prošeto narodne nošnje, znali su da je sa juga. Ako je neko došao u Niškoj banji i u vojvođanskim onim narodnim nošnjama i narodnostima koji žive u Vojvodini, prošetao Niškom banjom, svi su znali da je on iz Vojvodine. To ih je malo bunilo. Recimo, ja sam pokazivao delove narodne nošnje i u gradskim školama i u seoskim. Čak sam i devojčicu jednu po izboru oblačio u narodnu nošnju starog Niša.
Zbunjivalo ih je to kako to da su deca morala da budu očešljana, da nisu smeli da izađu iz dvorišta sa spuštenom kosom, nego su morali da imaju kike, upletene kose, morali da jednostavno sve je to tako u tom periodu bilo normalno. To su bile neke zakonitosti koje su tada vladale i među ljudima, među decom i tako dalje. Tu su malo bili zbunjeni kako to sada mogu da svako se šiša kako hoće, da ima frizuru koju hoće, mogu da imaju spuštane kose, samo da su normalno lepo očešljene, sređene i tako dalje. A nekada deca nisu htjela da se igraju sa drugaricom koja je izašla na ulicu, a imala spuštenu kosu. I kažem, eto ta paralela između današnje mode, oblačenja u tom periodu, to ih je bilo interesantno kada sam im spominjao sarmu, tradicionalna jela i tako dalje. Pa su onda oni, devojčice, uglavnom pričale kako njihove mame prave ili bake sarmu. A rekao, lepo, mama je sela za kompjuter i upucala sarme i izašla na ekran. A ne, ona je učila od svoje bake, od svoje mame. I to je ono prenošenje s kolena na koleno, kada će i ona jednog dana svoje deci pokazivati kako se prave sarme i setiti se nekog čikamiljka koji je jednostavno pričao o tim sarmama kao tradicionalnom jelu našem isto kulturnom nasljeđu. Dobro, vi ste samo, ja bih rekla, iskra u moru nekakvih izvora informacija koje nam ukazuju na to šta je naša kultura i koliko je u stvari treba negovati i koliko je treba čuvati. Ima toga i u literaturi dosta. Kad smo kod literature, gde se vi informišete kada spremate predavanje, da tako kažemo, tim mališanima? Ja sam... Osim što vas uče ponekad deca iz seoskih sredina. Da, upravo tako. Pa eto, ja sam na mnogim seminarima bio vezano za folklorni ansambl. Ja sam dugo godina u celoj toj priči, od 1978. kada sam naučio prvi folklorni korak u ansamblu Oro, pa sve do danas ja sam deo te folklorne porodice, narodne tradicije i tako dalje. Pa za ovih 50 godina valjda sam ja nešto naučio. Kad smo kod toga, vi ste neko ko je, sad možda malo digresija na ovu priču, vi ste neko ko, podsjetili ste me, ko je organizovao, vaš centar u stvari, organizovali ste dane dijaspore ovde u Nišu i to je bilo prilično posećeno i imalo je svoje odjeke, ali nekako nas je odmah mjesec dana nakon toga čini mi se stigla korona, tako da je nekako senka pala na sve to. Na sve ostalo što nam se dešavalo u životu, a kamoli na kulturu, jer uvek nam je kultura negde na zadnjem mestu, nažalost. Ovih dana sam negde pročitala da smo mi kao grad potpisali ugovor, sporazum o saradnji sa Istočnim Sarajevom, ako se ne varam. Pa vi ste preteča tog sporazuma. Jel imate vi veze sa tim? To sam htjela da kažem. Ima. Ne konkretno sa ovim sada potpisivanjem, ali mi smo 2015. godine bili u Istočnom Sarajevu. Tada sam bio na čelu crkvenog folklornog ansambla Branko i uz blagoslov vladike Jovana Purića mi smo bili gosti Istočnog Sarajeva. Tamo smo bili na obeležavanju stogodišnjice Prvog svjetskog rata, a sutradan smo imali i koncert, vaskršnji koncert u Istočnom Sarajevu i na Palama. Tako da ono što smo mi doživjeli u tom delu, kod ljudi u Sarajevu, odnosno Istočnom Sarajevu, je nešto što je stvarno bilo prelepo. Tu sam osjetio taj naš duh zajedništva kada sa ove strane Drine odete sa suprotne, one
i koliko nas cene, vole, poštuju, koliko smo mi bukvalno zato. Ali, da ne bi bilo, ja sam već sledeće godine bio na festivalu Iliđa i na baš čaršijskim večerima sa istim ansamblom. Isto sam imao jako lep prijem i u Federaciji Bosne i Hercegovine. Bili smo u gradu Sarajevu i imali jako dobar prijem, nastupe, bili na festivalu međunarodnom. Oni su bili kod nas ovde, eto, iz istočnog Sarajeva, bili su na danima dijaspore. Imali su tu čast da prezentuju knjigu o tim narodnim nošnjama, običajima i tako dalje. Gospodin Goran Kovačević iz istočnog Sarajeva je imao prezentaciju te knjige ovde u Nišu i imao je reviju narodnih nošnji upravo danas, gde se potpisivalo sva ta dokumentacija vezana za bratimljenje i saradnju u kabinetu gradonačelnice, u holu. Imalo je kulturno-umetničko društvo iz istočnog Sarajeva tu prezentaciju narodnih nošnji Srba Bosne i Hercegovine. Pitala sam vas to iz razloga što sam čula neke reakcije otkud sa to, pa eto otud, što smo mi inače godinama negovali te neke naše veze i konekcije, svako na svoj način, evo vi na taj način i nekako, iako se kultura negde uvek stavlja na kraj liste prioriteta, kulturne veze i tekako doprinesu nekim drugim kasnijim vezama i nekakvim sporazumima i dogovorima i nekakvim zajedničkim poduhvatima. Mi smo barem imali ovde na našim prostorima i rat i sukobe i tako dalje. Nakon svega toga kultura i sport bili su prvi koji su prelazili granice i išli jedni kod drugih i sve se to drugim očima gledalo. Ja sam jednom prilikom rekla kad bismo svi mi koji smo bili onomad zahvaćeni različitim nekakvim ratovima i sukobima, kad bismo sklonili ovako političare na jednu stranu, ja mislim da bi se iskristalisalo i onda bi se videlo koliko smo mi u stvari u svađi. Mi uopšte nismo u svađi. Ali dobro, politikom se nećemo baviti, samo ih molimo da malo rade na tome da bude svima dobro. Ja sam veoma srećan i veoma ponosan što sam imao tu čast da budem tamo sa svojim ansamblom, što sam imao tu čast da prezentujem kulturu i folklor ovog podneblja ljudima u istočnom Sarajevu, što sam bio domaćin njihovim i uopšte, znači, ta nit kulture i saradnje između dva grada i tako dalje, jako sam ponosan na ono. I ne znam da li me gledaju, ali bih pozdravio delegaciju Istočnog Sarajeva. Gledeće na YouTube-u, ništa više. Da im poželim dobrodošlicu u naš grad, jer znam kako je meni i mojim članovima ansambla bilo kod njih u Istočnom Sarajevu. E, lepo. Prvo polugođe se završava uskoro. Da li će ova vaša priča sa niškim osnovcima nastaviti u drugom polugođu ili kako to sad ide? Ne, moramo da završimo projekat do kraja godine. Mi smo već po projektu morali da održimo predavanje u 10 osnovnih škola. 9 osnovnih škola na nivou grada i okoline je završeno sa tim predavanjima. Ostalo je samo ovih dana da u osnovnoj školi Njegoš posetimo te mališane i da sa njima porazgovaramo kako ćemo zajedno da sačuvamo školu, kako ćemo zajedno da sačuvamo jezik, da sačuvamo spomenike naše, kako nećemo da švrljamo, kako nećemo u tvrđavi da pravimo lom, da nećemo da prljamo našu tvrđavu i tako dalje. Svim onim kako ćemo da igramo kolo, da čuvamo narodnu nošnju. Jeste razmišljali o tome da svu tu decu
koja su prošla sve te radionice, a kažete da im je najinteresantnije bilo kolo, okupite možda s proleća ili nekim povodom da zaigraju kolo ovde na trgu. Kako god, nije, ne mora da bude nešto perfektno, može i nevešto. Hvala na ideji. Hvala na ideji, jel? A, dobre, uključujemo se. Meni je mnogo drago da radite ovakve radionice, jer naša deca, nažalost, u datom momentu neće znati ni kako izgleda selo, neće znati kako izgledaju domaće životinje, neće znati ni kako izgleda tradicionalna srpska nošnja, jer sve je manje u upotrebi u onom smislu da samo kad su folklorni festivali u pitanju, tu vidimo, kad vidimo na fotografijama, ali čini mi se da su Armani, sve ih je manje koji u svom sadržaju imaju. Imamo, nažalost, jednu situaciju. I te komade odeće. Po niškim selima, ja mogu da kažem, zato što sam iz ovih, odnosno iz Niša, pa sam jednostavno tu, znam problematiku. Prazne se naša sela originalnom narodnom nošnjem. Jednostavno prazne se i sela kao mesto stanovanja. Prazne se jer ljudi bacaju tu narodnu nošnju. Smatraju da je to nešto što je, ne znam, svekrva ili njena baba ili ne znam ovaj onaj. I to jednostavno ne zanima da bi to oni nešto čuvali. Bacaju, pale. Ta nošnja se kupuje i odlazi za inostranstvo u folklornim ansamblima u dijaspori. Tako da se plašim da ćemo prave originalne narodne nošnje moći da vidimo u dijaspori na njihovim članovima njihovih folklornih ansambala. Ne bih voleo da do toga dođe, ali verujte, originali su sve manje originala u našim selima. Nije baš lepa priča za kraj ovog razgovora, ali dobro dođe kao opomena da svima nama koji držimo do tradicije i držimo do naše kulture, da ipak malo porazmislimo šta će to biti izbačeno iz naših ormana, šta je to što vredi čuvati, pa makoliko staro ono bilo, a što starije to vrednije kada je nošnja u pitanju. Nemojte to otuđivati, to je deo vas, tako barem ja gledam na te komade koji su mi ostali, što od bake, što od prabake, od majke i ostalih iz porodice. Miljko, hvala vam mnogo i na ovome što činite za naše najmlađe, a hvala i što ste izdvojili vreme da po ovom snegovitom vremenu dođete u naš studio. Ovde je barem toplo. Hvala vama na pozivu. I porazmislite o ideji. Mi bismo baš voljeli da vidimo kako ti mališani igraju, a tu može da se desi. Ali morate da mi obećate nešto. Ako budemo realizovali, da ćete biti kolovođa. Ja da budem kolovođa? Jedino ako prođem neku obuku, može. Ritam znam da pratim, ali s koracima sam se posvađala. Ja to nešto sve za svoju dušu, onako kako me osjećaj vodi. Inače, što se koreografije tiče, moram dobro da provežbam. Hvala vam još jednom i na pozivu, a porazmislit ću i ja. Ostalo je još samo da vam kažemo da nas sutra očekuje umeren jutarnji mraz, lokalno i magla. U toku dana u većem delu pretežno sunčano, na jugu Srbije umereno oblačno, vetar slab promenljivog pravca, minimalna temperatura od -8 do 0, a maksimalna do +6 stepeni. U toku noći novo na oblačenje u svim delovima zemlje. Kada je Niš u pitanju, ujutru mraz, tokom dana umereno oblačno i suvo, minimalna temperatura -3, maksimalna oko 2 stepena. Eto, to je to. Stigao nam je decembar, stigao je sneg. Razlog više da ostanete uz Bela Mi. Budite sa nama i sutra od 4:30.